Jako dugo sam se klanjao, svi su mene gazili, 10 godina sam často davao. Ali danas jedan vega, ovo zlato mene čeka, kada je tu, zar da mu kažem ne. Vraćam se ko pravi heroj koji je blago otkrio, zar bolja prilika od mene postoji. Njenu ruku isprosit ću, kraljevstvo izleći ću, krunu poneću, zar da kažem ne. Čaše dignite, uskliknite, došla je vlast, premiđera sad. Zavladat ću svim, neka svako zna, živeo ja. I brak sa Elizom ostvarit će mi sne, a moć na glavi krunu divan dom. Iako je spolja hladna, gori žar u srcu tom, u sebi mislim, zar da kažem ne. Dobro, osim ovog malog problema, šefe. Zovite me priče od sada. Dobro, kraljica se udaje za kralja Dulcinije sledeće nedelje. Šta? Donela je odluku bez mene? Šta ona umišlja za sebe? O, da je kraljica. I šašavi glupane. Pa ipak je kraljica, nosi krunu i žezlo i sedi na lepoj stolici i uvek... Silencio! Ne! Šta mislite? Da odustanem od plana svog jer mali princ želi da se oženi. To je privremena slabost, to je momentalan blef, al moj ego srećom nije povređen. I čim se vratim tamo, vidjet ćemo ko je šef, venčanje neće biti sigurno. Ako iščezne princeza i princ kaže au revoir, a ja je vratim i oglasim na zvona sva. Zahvalno će biti majka, čerku dat će mi sve, a ja ću reći, zar da kažem ne? I venčanje će se svršit, tron preuzet ću i Anelis poklonit će mi se. Jer će kraljevstvo i kruna biti samo moj znaj, ako plan mi uspe da kažem ne. Zato sipajte mi vino, podignite čaše svi, kada imaš dobar plan pobeđuješ. Još samo nekoliko dana bit ću ko Napoleon, zar da kažem ne?